Može na slano, može na slatko. Samo brašno, ulje i kvasac. Mekane kao oblačići. Jednostavne, brze i jeftine. Fantastično je, zaboravila sam da kažem. U posudu za mešanje stavimo 800 grama mekog brašna. Dodamo 25 do 30 grama svežeg kvasca, a možete da dodate i kesicu suvog kvasca od 10 grama. Zatim dodamo jednu kašičicu šećera i ja ovdje imam 600 ml tople vode. Sad ću ovako jedan deo da uspem, a onda sve to da promešam. Pa još malo. Da mi se kvasac lepo razbije. Sad ću sve ovako malo da promešam varjačom, jer ću da dodam so, jednu kašiku soli, 20 ml ulja i ostatak vode. Testo će biti mekano, skinemo ovako višak sa varjače, pa sipam 30 ml ulja, ukupno 50. Malo ruku umočim i nastavim da mesim. Kad dodate ulje, svi sastojci se jako brzo povežu. Sve ovako malo pomerim. I kada testo počne ponovo da vam se lepi za ruke, vadite ga na radnu površinu. Testo je dosta mekano, pa ćemo ga uz malo brašna premesiti. Taman toliko da nam se ne lepi jako baš za ruke. Utrošila sam 30 do 50 grama. Testo je još dosta mekano, ali ne mesi se dugo. I sad ga delimo. Delite na onoliko delova koliko komada želite da dobijete. Ja ću podeliti na 12. Uzmem zatim ovako jednu tacnu i dobro je pouljem. Na sredinu stavim malo brašna, pa svaki ovaj deo testa malo uvaljam i oblikujem u lopticu. Brašno koristim da mi se ne zalepi za ruke. Ne morate dugo da valjate ove loptice, samo koliko se zatvore. Ako ste pomislili da mi nešto nije u redu sa glasom, u pravu ste. Ovo mi se desilo i prošle godine negde u ovo vreme, ali sam imala snimljene videe pa niste primetili. Ostanem tako bez glasa. Završavam i poslednju. Sad ću ovaj deo stola da očistim. Ovako. I sad svaku ovu kuglicu bogato premažem uljem. Vodim računa da između svake kuglice ima malo prostora i da tu stranu do druge kuglice dobro premažem kako se ne bi zalepile. Slobodno možete ovako da pomognete rukom. Kada premažete sa dosta ulja, testo će lepo da ga upije i postane još mekše i jako će se lepo razvlačiti kao testo za pitu. Ovako vam ide i testo za kvasnu pitu. Ovako se pravi. Malo čvršće od ovog. I kada premažete, onda uzmete najlon koji znate gde ste ostavili. Kada premažete, preko stavite foliju ili neku najlonsku kesu koja je čista, preko kese stavite ovako krpu i ostavite 30 minuta na toplom mestu da naraste. Pre nego što počnemo da razvlačimo, uzmemo jedan tiganj i stavimo ga na vatru da se zagreje na 4 od 5. Kada nam loptice narastu, izgledaju ovako. I sad ću da ih pomerim. Pa ću ovdje da stavim jedan tanjir
koji ću da pouljim. Ovo sve možete da radite i na radnoj površini, ali što biste prljali. I sad uzmemo ovu jednu lopticu testa, stavim je ovako na sredinu, pa je rukama razvučem. Ovo sve ide jako brzo, zato je potrebno da ranije stavite tiganj da se zagreje. I evo ga, to je sad razvučeno. Ovako testo podignemo i prebacimo ovde u tiganje. Dodatno još možete rukom malo raširiti. Od gore i sa strane podmažemo malo ulja i ostavimo da se peče. Ovako možemo malo i da poklopimo, da bi nam bilo mekše, brže naraslo i ravnomernije se ispeklo. Možete ovako povremeno da otvorite, da vidite s druge strane, nije još, pa da vratite. Sa ove strane je pečeno, zapečemo još malo sa druge strane. Sada nije potrebno da premazujemo uljem. Po meni je ovo gotovo i može da se izvadi. Vadimo na tanjir koji ima ubrus. Pripremamo sledeću. Ovoliko da razvučete je sasvim dovoljno, zato što je testo mekano, mada možete i više ukoliko želite da dobijete one vašarske tortilje. Ova lepinjica je gotova. Vadim je sa strane na tanjir, pa ću ovu sledeću odmah da razvučem i stavim da se peče. Testo je fino mekano, pa možete ovako i u ruci da ga razvlačite. Neke će vam biti veće, neke će biti manje, ali sve ćete ih pojesti. Poklopac može i ne mora. Ja ću već sad da vam pokažem kako su fino mekane. Pogledajte. Sve jedna. Posle ću da vam pokažem kako ih mi najviše volimo. I odmah sledeće stavljamo u tiganj. Nemojte testo mnogo razvlačiti u tanjiru, jer onda kada budete prenosili, pošto je jako mekano, mnogo će vam se otegliti. Sad pravim onako kako mi najviše volimo. Bilo koja vrsta namaza. Sirni namaz, mileran, pavlaka, šta god da imate. Obavezno malo neke salatice. Pa onda ovako salatica. Malo soli. I sad od gore bilo koja vrsta mesa, šta god da imate. Ovako i sad sve ovako preklopimo. I dobili smo jedan fantastičan sendvič.